Slavo Gospod našem Isu Hristu koji nas tako ljubi silnom večnom ljubavlju da je On dao sebe za nas da bude priklon na krstu, da On strada za mene grešnoga, pokvarnoga i protivnika Božega kao svih nas, jer smo svi rođeni u grehu i prokletstvu u đavolskoj prirodi, da budemo slobođeni đavolske prirode, ako možete učiniti niko osim Gospod Isus Hristos. Zašto je kažem Gospod? Jer je vaskrsao treći dan večnom telu i pokazao svojim učenicima i vratio se u moć nebeski presto 40. dan s Maslinske gore i On je Gospod. Haleluja. I On je rekao svojim učenicima prvo što je strada na krstu i evo poruka koja je zapisana 14. glava Evanđelje po Jovanu i kaže: neka se ne uznemirava vaše srce, verujte u Boga i verujte u mene, kaže Gospod Isus Hristos, da verujemo u Boga Otca i Gospoda Isusa Hrista. U domu moga Otca ima mnogo stanova, a da nije tako, zabih vam rekao, ide da vam pripremi mesto. Kad ode, priprema mesto, doći opet, uzeti vas sebi, da vi budete sam ja. I znate, put kod ja idem. Reče mu Toma, Gospode, ne znamo kuda ideš i kako možemo znati taj put. Gospod je obznanio svojim učenicima tada, s kojima On razgovarao, koji su bili sa Gospodom za 3.5 godine njegove svete službe na zemlji u Izraelu, kako je lečio bolesne, podizao mrtve, činio čudesa i onda trebao da stane za nas na slobodi đavolske vlasti jer je svojom smrću pobedio đava. Haleluja! Slava Isusu! Reče mu Isus, ja sam put, istina i život. Niko ne dolazi k Otcu sem kroz mene. Kad ste mene upoznali, upoznat ćete i moga Otca. Već sad ga poznajete i vidjeli ste ga. Reče mu Filip, Gospode, pokaži nam Otca, nama je dovoljno. Reče mu Isus, toliko vremena sam s vama, nisam upoznao Filipe. Ko video mene, video Otca. Kako onda govoriš, pokaži nam Otca? Zar ne vjeruješ da sam ja u Otcu i da je Otac u meni? I reči koje vam govori, ne govorim samo sebe, Otac koji stoji u meni, On čini dela. O, haleluja, slava Gospodu. Verujte da sam ja u Otcu i Otac u meni, ako pak ne, verujte zbog samih dela. Zaista vam kažem, ko veruje u mene, čin će dela koja ja činim, čin će veća od ovih, jer ja idem k Otcu. Gospod se vrati svojom Otcu na dan 40. po vaskrsenju večnom telu, Maslinske gore, učenici bili sa njim, oni su ga posmatrali kako se uzdignulo nebo i on im je rekao da idu po celome svetu da objave Hrista, Gospoda, svima narodima sveta, zato ja ovo i činim, da objavim vam preko ovih tuba, da vi možete čuti, razumeti, shvatiti da ste bez Hrista izgubljeni, da ste na putu ka paklu i večnom ognju. Gospod, uzete za usta to putu, ne moraš da se rađeš, da se obratiš Hristu, da se odvratiš svog života, greha i nevjerstva, veriš u Hrista svim srcem. Sad ću spriti predati život Hristu za neki minut, ali molim vas da shvatite ovo što kaže dalje. Što zaištete u moj ime, ja ću to učiniti, da se poslavim Otacu Sinu. Ako me što zamolite u moj ime, ja ću učiniti. Ako me ljubi, držite moje zapovesti, ja ću moliti Otca, pa će nam dati drugog pomagača, utešitelja, da bude sa vama duha istine koja svet ne može da primi, jer ga ne vidi, ne poznaje, vi ga poznajete zato što boravi kod vas, bit će vama. Znači, govori nama koji smo spredali Hristu, koji ga veremo iz srca, koji se pokloni Hristu i molimo od pokajanja i ispovjedili Hrista, slučio spasite Gospoda, Gospod je u nama, Duh Svet je u nama i mi smo deca Božja, mi smo nebeski narod. Ne više zemaljski, grešni, pokvareni, prokleti. Svako se radi na zemlji, on je proklet. Jednom Gospod koji je došao sa neba, od Otca, rođen, On je došao kroz nedovoljko Mariju da spasi čovječanstvo, pravednik da spasi nas nepravedne. On koji ima su silu Božiju, Otca svoga, spasi nas koji sam bili u ropstvu đavolske vlasti, nam daruje vlast sa neba. To vas molim sa predati život Hristu i kažete molitvu sa mnom vi koji nikad to niste uradili i kažete sa slobodno. Gospode Isuse Hriste, ja sam grešnik ili grešnica. Kajem se iz svega srca. Molim te, oprosti mi. Oprosti moju neveru. Evo sada počinjate verujem. Gospode,
uđi moj život i živi za mene. Podari mi Tvoga svetoga duha, da imam večno zajedno sa tobom. Hvala ti, Gospode Isuse Hriste, me Boga Otca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Ako si molio i molio molitvu, znaj sigurno da je Hristos ušao u tvoj duh, jer je poslao Duha Svetoga, sa Gospod će raditi svojom svetom silom i slavom, da te menja iznutra duh i dušu, da čini da želiš, da hoćeš, da slaviš Gospoda slobodno, da kažeš svima šta Gospod činio u tvome životu lično, da se oni obrate Hristino vreme dok nije došao sud Božji na celim ovim svetom, užasno stradanje 7 godina i žigo se ljude s rukom na čelo đavolskim žigom. Ne primajte žig, jer to đavolski žig, nego ostanite verni Hristu kroz pogonstvo, nevolje, mučenja, šta god se desi, umiranje od gladi, ostanite verni Hristu, idete u nebo, u raj. To Gospod hoće da spasa ku dušu, ne želi niko da strada, ide u pakao i u večno manje, jer je Gospod mučen bio za nas, užasno, će imati skoro 2000 godina da spasu đavola od pakla, od reka, od prokletstva. To molim vas, pošto Gospod sve to učinio za nas, sa tražnjska srca primite, Gospod žele vam darove sve blagoslove, jer sve za nas to on već učinio. Šta možda to spreči samo tvoja nevera, sumnja, okolost, arogantnost i kaže šta mi to treba, spasi sam. Kad znađeš u paklu, onda već nam mogu reći šta sam to uradio, uradila. Molim vas, uvrćate sigurno sve što piše u pismu, da je to istina, ali molimo Gospoda nam pomogne da se uverimo na vreme dok nije kasno. Sad se molim za vas, primite zdravlje. Jer mnogi bolove, imate teškoće, nevolju, duhu, duši, telo, bolove, užas, možda spava, srce slabo, pluća, teškoće velike, progovorstva, užas. Ali Gospod je došao da živi nama, podari mir. On je Gospod mira, princ mira, ali je on isto naš ozdravitelj, lekar, jedini lekar. Sad se on za vas primite zdravlje. Gospode Isuse Hriste, te molim svojim srcem da deluješ svaku osobu sada. I ja te molim, Hriste, Gospode, silom Tvoga Duha Svetoga, deluj sada, uzim bolove, bolešne slabosti, svake osobe, podari potpuno zdravlje. Budi zdrav, budi zdrava, u ime Isusa Hrista. Amen. Slavo Isu. Slavu Bogu, sad ću reći molitvu još jednom, da Duh Sveti ispuni koji ste otvorili srce Hristu. Gospod Isuse Hriste, molim te Duhom Tvojim Svetim, deluj sada svaku osobu, ispuni Duhom Svetim, do punine, tako moli za sebe isto. Hvala te, Oče Nebeski, u ime Isusa Hrista. Amen.